Tradicionalni spit u Kaću je nešto najbolje što se održava nakon žetve u julu mesecu. Doduše, vremenske prilike nisu bile naklonjene, ali je urađeno na pravi način na zadovoljstvo onih koji su stigli da vide demonstraciju mehanizacije i da čuju od stručnjaka šta je to novo. Mi smo zabeležili dosta kadrova koje vam serviramo na pravi način, birajući najbolje, ali u suštini sve je bilo dobro, tako da steknete i sami pravu sliku o onome što traje i što će trajati, jer ljudi koji organizuju ovu manifestaciju su vredni, radni i istrajni u svom poslu. Za ovu priliku, za početak našeg prikaza, iskoristili smo da razgovaramo sa predsjednikom kluba 105+, Vojislavom Maleševim. Pa danas imamo negde oko 25, čini mi se, izlagača. Dvoje su, nažalost, otišli juče, jer spit je trebao biti održan juče. Međutim, zbog ove vremenske nepogode, mi smo imali u petak uveče jako veliku nepogodu, možete vidjeti po kukuruzima, i da jednostavno nismo mogli nikako juče održati, bilo je zemljište prevlažno, ništa ljudi ne bi mogli da vide, te mašine ne bi adekvatno bile prikazane u radu, a i ljudi bi nezgodno je bilo šetati baš po blatu. Nije ni sad baš suvo, ali je mnogo bolje nego juče, tako da očekivali smo veći broj, ali tako je sad, ove godine je tako. Inače, posetilaca imamo između 700.000, 1.100, 1.200, pošto videli ste ovde, prijavljaju se kogo dođe, mada se ne prijave baš svi, ali većina njih se prijavi ovde, tako da imamo u bazi koliko, a imamo i po ovim našim revijama koje štampamo. To nam je treća aktivnost, znači izdajemo 4 agronomske revije koje su izuzetno, izuzetno korisne, zato što za našu reviju pišu stručnjaci. Imamo nešto malo i reklama od ovih trgovaca, odnosno prodavaca mehanizacije, banaka, osiguravajuće kuće, ali veći deo su stručni tekstovi. Pa jeste, vi imate manje uspešno i više uspešno. Ovo mogu bi reći da je negde srednje uspešna zbog ovih vremenskih neprilika koje niko nije očekivao. Jeste, ovo je prednost pita i mislim da se, ne da mislim, nego tvrdim da se ovakve manifestacije, da samo klub 105+ drži i održava 18. put. Kako je farmer edukovan? Pa mi pokušavamo da koliko je u našoj moći da edukujemo farmere, ne što se tiče upotrebe mehanizacije, nego što se tiče pristupa novoj mehanizaciji, a mislim da je to na dilerima, kako se to sad popularno kaže, mehanizacije, da oni jednostavno obuče ljude i nedostaju te. Mi smo kupili, moja porodica je kupila 81. godine dvoredni berač iz Maja. I ja sam morao, iako sam završio srednju poljoprivrednu školu, morao sam da idem 3 dana na obuku da bi mi overili garanciju. U Zemun sam išao 3 dana na obuku da bi mi overili garanciju. A ovde, vi sad nemate, sad dođe, samo kaže, ovo ti je to, izvoli tera i vozi, kad se nešto desi, onda je doviđenje. Učesnici su ti koji imaju važnu rolu u celoj priči spita. U radu su prikazane mnoge mašine. Upravo je ovo pokazatelj sa čime raspolažu firme, a kupci. Oni su ti koji će nabaviti neku od ovih mašina koje su prikazane na spitu u Kaću. Evo utisaka izlagača i potencijalnih kupaca. Pa, pod broj 1 da prikažemo naše mašine u radu i da se pokaže kvalitet. Dobro je, evo, došli smo malo ovde, ova sunčana nedelja, pomerila nas u odnosu na juče, ali opet nismo posustajali da dođemo malo da ispoštovamo ove ljude koji su ljubitelji ovih poljoprivrednih mašina i ovakvih manifestacija. Eto, tu smo zajedno sa Branislavom došli malo da uveličamo ovaj događaj, da ispričamo malo našim mašinama i delovima. Ma ne gledamo mi konkurenciju, mi gledamo naše mašine da su što kvalitetnije. Znači, nemamo zamerke, znači nema sad neke reklamacije, ništa. Evo, vidite i sami danas ovde u radu kako se mašine pokazala i to. Znači, mislim da je to sve bez greške, provereno, nema šta. Pa dolazimo uglavnom svake godine, znači nam mnogo zbog predstavljanja nove mehanizacije, zbog tih novina, zbog ljudi, zbog prijateljstva, zbog svega. Svake godine posećujemo i jako smo zadovoljni sa ovim. Jako nam puno znači da vidimo mašine u radu. Te sve mašine
imaju neku cenu, sve su u suštini kvalitetne, ali najbolje da se vidi to u radu kako rade te mašine, šta je to, da li je to to što se priča, što je stvarno ono što fabrika kaže ili je ono na terenu kako je. I jeste, predivno je, ovo ljudi lepo organizuju, ljudi se okupe, vide se, razmenuju mišljenje i tako. Mislim, odlično je, super je. Pa gledamo, u planu nam je naravno da obnavljamo mehanizaciju, da kupujemo nešto novo i razmišljamo u tom pravcu. Sad, da li ćemo uzeti ove godine ili kasnije, vidjet ćemo. Pa jeste, tako je bilo. Bili smo na par prezentacija John Deere kombaja i kupili smo pre dve godine. Znači, bili smo, terali smo kombaj, radili, u radu smo vidjeli šta radi, ESA smo kupili. Mislim, kažem, najbolje je to da se vidi u radu kako to ta mašina radi, šta radi, veliki je novac, veliki ulog, da čovjek zna šta je. Vidiš nešto, kupiš, što ne sedneš, ne provozaš, a košta nas u suštini sve. Pa, mnogo je bitna mehanizacija, bitno je da se poljoprivredno zemljište dobro odradi, da bude puna agrotehnika i da ne razmišljamo ni o prinosu, ni o čemu, da to sve bude kako treba. Dobro je što Spit u Kaću traje i svake godine donosi novine, donosi te pozitivne vibracije u poljoprivredi koliko god da je teško, jer ljudi između ostalog i na ovaj način prevazilaze teškoće i samo blizu jedan drugom prave prave kombinacije za dobrobit srpskog agrara.